Dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Being and Doing, gde mi je cilj da negde donesem interesantne priče koje mene inspirišu u nadi da će one i u vama probuditi neku radoznalost i negde podstaći vas da tragate u nekim možda čak zaboravljenim akucima vaše duše. I ja sam Aleksandra Vančevska, geštalt, psihoterapeut pod supervizijom i naučnica. I samo na početku bih voljela da vas pozovem za podršku podcastu i ako su vas ove priče negde dotakle, u linku u opisu profila možete da nađete GoFundMe stranicu gde možete ili da donirate ili da prosledite ljudima koje znate da bi mogli da nas podrže. E, a danas je zaista meni ogromno zadovoljstvo da mi se pridruže Ana i Mina, koje su kreatorke projekta Mama Sutra, o kome ćete čuti nešto više od njih, ali ono zbog čega sam ih ja pozvala je zbog nekako uticaja koji je taj projekat imao na mene. Za mene je bilo bukvalno spiritualno i transformativno iskustvo da odgledam epizode koje su one snimile. Tako da ne bih više ja govorila o tome. Želim da čujemo njih, da objasnimo projekat i da onda nekako malo istražimo šta su one o sebi i o svetu otkrile kroz to putovanje. Dobrodošle, devojke. Hvala. Hvala, Aleksandra. Hvala na pozivu. E sad, koja bi od vas želela da počne? Obično, uvek je prvo pitanje koje postavim svakom gostu je koje su neke reči sa kojima se vi identifikujete i negde u kojima se pronalazite. Pa sad, koja prva? Pa evo, Mina, hoćeš ti? Može, evo. Reči, pa, možda bih rekla na prvo mesto sloboda, zato što je toliko povezano sa i našom slobodom izbora, sa slobodom izražavanja, sa slobodom uopšte bivanja u sopstvenom telu i u sopstvenom biću. Tako da možda je to prva onako asocijacija koja bi mi pala na pamet. I na kraju neka radoznalost i potraga za istinom, u stvari. Eto, to bi možda izdvojilo ovako kao neke reči, odnosno pojmovi sa kojima bih mogla ja da se identifikujem, ako uopšte možemo da se identifikujemo sa nečim. Moram da priznam, jako rezonujem s tim. A Ana? Pa evo da, prva reč bi bila istraživanje. Budući da mi je od uvek nekako bila jasna ta velika raznovrsnost ovog sveta u kome živimo i neka potreba da sad ja tu nađem neko mesto, neke veze. Dakle, to prvo. A drugo, baš sam razmišljala, poverenje. Jer bez nekog poverenja u različite i ljude i sopstvene neke, kako da kažem, strane, mislim da bi mi život bio mnogo, mnogo teži. Baš mi je to jedan od izvora snage. Tako da, eto, toliko. Baš ti hvala na ovome. To je prvi put da je neko tu reč ovde pomenuo, a i nekako je nešto čime meni je došla reč i poverenje u život i nekako to da ima nešto što nas drži, neka potka. Lijepa, E sad, mogli bismo da počnemo od toga da kažete možda nešto šta, o tome prvo šta je vas dve spojilo, pa možemo onda dalje da govorimo o projektu. Pa, nas dve se znamo onako dosta dugo i neke potpuno druge priče, jer smo obe se bavimo i penjanjem, sportskim penjanjem, i onda smo tako godinama u stvari se poznajemo, ali jedan drugar baš se penjanja nas je i povezao konkretno za ovaj projekat, zato što ja sam u stvari najviše sa njim nekako pričala o tome kako imam želju da snimim dokumentarni film o porođajima i tako dalje, i onda je u jednom trenutku naleteo na Anu i rekao, pa čekaj, kao šta radiš, eto, Ana je rekla, pa hoću to da snimam neki film, i onda je tako nekako potpuno slučajno u stvari nas je on spojio, kao pa evo, kao i Nina hoće i ti hoćeš, radite zajedno. I tako je nekako i bilo. Da. Mi smo u stvari Da. potpuno nezavisno jedno od druge došle.
na ideju o snimanju sadržaja. To je trebalo izvorno da bude film, ali malo se međuvremeno proširilo pa je preraslo u serijal. A onda kada smo se našle taj prvi put, onda je zaista bilo jasno da hoćemo istu stvar. I ja sam se baš bila obradovala zato što sam razmišljala, jer ja prethodno stvarno sam želela da napravim nešto, ali uopšte mi nije bilo jasno kako to, mislim, budući da nisam ništa slično radila ranije, pogotovo sama, nisam znala kako. I onda samo odjedan put, op, evo, tu je Mina. Da. Pa život je uredio, poverenje. Da. E sad, pre nego što opet još jedan korak nazad, čime se vas dve bavite nevezano za serijal i šta je ono što vas je zapravo nagnalo da na razmišljanje o porođaju, iz koje perspektive ste prišle toj ideji? Pa evo, mogu ja prva da ispričam i to onako nije baš, mislim, i sa različitih strana je priča. Ja sam inače fotografkinja po zanimanju i time se bavim već prosto od fakulteta primenjenih umetnosti i onda ja uopšte nisam imala pre sopstvene trudnoće nikakvu ideju o tome da ću sad, da, recimo, da se zanimam za temu prirodnog porođaja, porođaja uopšte da postanem dula, odnosno to personalni porođajni asistent. Ali onda kada sam zatrudnela, nekako i bila sam okružena sa par nekih žena koje su imale potpuno fantastične prirodne porođaje u ove kućne. I toliko mi je to bilo fascinantno, u stvari da i suprotno od onih nekih iskustava žena koje čujemo svaki dan, koje se porađaju u porodilištima i imaju koje kakve intervencije, sad neke prođu bolje, neke lošije, neke imaju vezu, neke nemaju, ali to je u suštini uvek je neki isti narativ, kao pa dobro, prođeš to, zaboravit ćeš i kao eto, porođaj ko porođaj. A ove žene koje su se porodile kod kuće su potpuno imale, pritom neke od njih su mi bliske prijateljice, koje su tako nekako sa potpuno nekom drugom energijom pričale kao o danu koji im je bio najtransformativniji dan u životu, da je prosto posle toga su bile toliko osnažene i kao u svoj punoj snazi i moći i imale su nekako polet za roditeljstvom. Da je meni to onako toliko me je fasciniralo u stvari da sam krenula tu za vreme sopstvene trudnoće da malo istražujem tu temu prirodnog porođaja, pa sam pročitala razne neke knjige. Postoji jedna čuvena babica američka Ina May Gaskin, pa tu njena ta neka knjiga koja se preporučuje realno svim trudnicama bez obzira gde će da se porode, jer jeste to onako malo stara škola, ali svejedno onako vidi se jedno veliko poverenje u prirodu, u ženu, u tu sposobnost žene da rodi. I tako sam kao potpuno onako nisam mogla da se zaustavim, samo sam tražila novu i novu literaturu i onako prosto bila sam opčinjena. I onda posle mog porođaja poželjala sam da nekako to znanje podelim sa drugim ženama, zato što mi se činilo da je u stvari to kako se doživljava porođaj negde pa neću da kažem pogrešno, zato što svako ima neko svoje mišljenje, ali u smislu da nam je uslovljeno prvo medijima, kulturom, uopšte kao cijelim društvom i kao i cijelim industrijskim nekim kontekstom, da smo mi prosto navikli u poslednjih 100 i nešto godina da porođaj posmatramo na taj način, da to treba ženu da kao samo rešimo tih muka i da se to dete nekako rodi i bitno je da su svi dobro. I uglavnom, poželjala sam onda da nekako to znanje, neko koje ja sam tek zagrebala po površini svega toga, da proširim dalje. I sad upisala sam taj kurs, zove se Personalni porođajni asistent kod Ivane Veličkog. To je sličan program kao što je za dule, tako da slične se stvari uče. I
I nekako to kad sam završila, onda sam imala potpuno neku drugu perspektivu. I sa tim sam dalje, zaista uporedo nekako sam ja to razmišljala, ali kao tad sam baš definitivno odlučila, ok, kao imam i kameru, odnosno fotoaparat i znam i svetla i znam i ljude koji mogu da mi nekako pomognu, pozajme nešto što nemam od opreme i da me posavetuju u krajnjoj liniji i kao to je to, želim da snimim dokumentarac. Sad počela sam nekako da pišem te stavke svoje koje su mi bile bitne, da se time pozabavim, međutim to je, prosto imala sam malu bebu, to je tek nekako bilo jedno razmišljanje, neki plan koji sam ja kao pravila sebi, ali daleko od realizacije. I onda sam tako pričala sa ljudima, malo ispitavala situaciju, da li neko nekoga zna, da li bi neko prosto, da li zna neke stručnjake, da li, sa kim bi mogla da razgovaram. I tako smo nekako, tako su se putevi Anini moji ukrstili i zaista smo nekako je lakše raditi u dvoje, a pritom iznenađujuće laka saradnja, baš mi to komentarisali skoro kako realno nisam imala prilike da radim sa nekim koji je toliko stvarno i posvećen, a opet i kao okej, okay, za bilo kakve kao korigovanje kursa, ako nešto vidimo da ne ide. Tako da, eto, to je negde kao moja priča, onako, ukratko šta je kako. E sad, samo htela bih da te pitam zapravo kako se zove knjiga za žene koje bi možda žele da pročitaju pre nego što nastavimo. Pošto imamo. Zove se, ja mislim, vodič za prirodni porođaj, ali moram da pogledam. Recimo, kod nas je izašla knjiga Moć rađanja, koja je jako dobar izvor tih pozitivnih priča, u stvari, jer su to priče žena koje su rodile kod kuće i sve priče su onako potpuno fantastične, kao neke porođajne bajke. I to je stvarno retkost da se nađe, zato što često nalazimo u stvari ispovesti žena koje su prošle jako loše kroz porođaje svoje, a ovo je potpuno suprotnost i nekako i dosta onako i naučno je potkovano, u smislu ima i referenci na studije, na tako neke stvari, tako da Moć rađanja isto ovako topla preporuka. I ono što sam isto čula je da je ovaj projekat bio jedan organski porođaj. U smislu da je tekao negde lako i prirodno. E sad, volela bih da čujem Aninu priču i njeno to. Moju stranu. Da, pa slično kao Mina, samo bez ličnog iskustva porađanja, ja sam primetila taj veliki kontrast, mislim, koji je stvarno nemoguće ne primetiti kada se malo samo popriča sa ženama koje su se porađale. I sad tu, mislim, ima različitih iskustava, ali vrlo su nekako podeljena. Mislim, najveći broj je nekako ili s jedne strane, ili poprilično loš ili poprilično lep. I prosto sa tim saznanjem sam imala jako potrebu da nešto uradim, i pogotovo što se tiče neke tako delikatne stvari kao što je rođenje deteta. A paralelno sa tim ja sam završila psihologiju i posmatrala godinama taj neki, kako da kažem, odnos između medicine i psihologije i psihološkog. I to jeste nešto što onako, kako da kažem, kao odnos između dve sestre, starije i mlađe. I sad psihologija je tu neka mlađa sestra, otprilike simpatična, zanimljiva, ali kad se radi o nekim ozbiljnim stvarima, onda je treba skloniti sa strane da ne smeta. To je nekako vrlo vidljivo u akušerstvu. Dakle, taj psihološki aspekt žene, ženskog bića, pa i bebe u krajnjoj liniji, i oca i šire porodice, dosta često se stavlja u stranu, a važan je, jer prosto telesno i psihološko je toliko povezano da prosto ne ide jedno bez druge. Ja sam kasnije upisala i edukaciju telesne psihoterapije, evo sada ću uskoro završiti, i tek tu mi je postalo jasno, pa i u geštaltu je isto, tako, Da.
Telo i psiha imaju prosto tu spregu jednu, utice na jednu i utičemo na drugo i obrnuto taj neki medicinski strogi pristup koji se trudi da se bavi samo telom je nešto što, mislim, dobro, ne može uvek verovatno da se utiče na to, ali čini mi se da povećanjem svesti o toj povezanosti bi zapravo moglo da dođe do nekih promjena koje nisu toliko zahtevne, nisu infrastrukturne, nisu skupe, tako da je to bio deo moje motivacije, se prosto prikaže ta povezanost i njena važnost. I ono što sam isto baš taj spoj, odnosno osjećaj neke lažne podele između duše i tela, odnosno mind and body, ne mogu baš tačno da prevedem, ali to jeste nešto bilo što je i mene kao nekoga ko se bavi, da kažem, ne znam kako bih nazvala, ali hardcore naukom u smislu baš medicinskom naukom. Nekako sam uvek imala to saznanje da prosto zaista telo pamti i da postoje neke stvari koliko god da mi anesteziramo, pošto postoje neki mehanizmi da nije baš sve anestezirano na način na koji mi to zamišljamo. Tako da, zapravo bih htela da se dotaknem i ove jedne stvari, a to je ono što je rekla Mina, i mislim da je to negde možda i najvažnija stvar koju sam ja osetila dok sam gledala serijal. Prva stvar koju sam osetila, to moram da podelim, je zapravo bes. Onako, baš sam bila duboko ljuta na to da na neki način se ta neverovatna moć negde oduzme. I negde se žena infantilizuje. To je, vratit ću se jedan korak nazad, jer sam pomislila nešto, a nisam rekla, a volela bih da vas pitam. S obzirom da ste se upoznale na sportskom penjanju, što je opet negde jako osnažujući u smislu biti žena i biti sposobna da rizikuješ, da si snažna, da na neki način nešto što se ne povezuje sa rečju žensko. Volela bih zapravo da se vratim korak nazad i da vas pitam kako ste se vi povezale sa ženskim u sebi i šta to za vas znači, a onda bih volela da pričamo o osnaživanju i o tome šta porođaj može da donese. Pa evo, ja sam dobar deo života onako baš bila dosta u tom nekom muškom principu, i kao uopšte negde taj način u stvari činjenja stvari, način, ne mora to da bude obavezno kao izbor aktivnosti, nego način kako nešto radimo. Čini mi se da je dolazio mnogo iste neke muške energije. Sada, što se tiče penjanja, pa ne bih rekla da je to sad obavezno kao samo muški sport, u smislu to kao rizici i ostalo. Mislim da su takvi neki sportovi da nas zaista drže u nekom kontaktu sa telom, sa tim nekim instinktima i gde u stvari taj neki moment, svi mi znamo da je negde, znamo da je penjanje opasan sport, ali kada to radiš, nije da sad razmišljaš o tome, ja šta ću, da li ću da poginem, ili, mislim, pritom sportsko penjanje je prilično bezbedno, zato što koristimo uže, koristimo opremu koja je već u steni i tako dalje. Nije kao, recimo, mislim, alpinizam je dosta opasniji statistički od sportskog penjanja, ali svejedno, prosto jeste rizično na neki način, ali ne idemo na penje sa tom idejom kao, joj, kao sad rizikujem svoj život svakodnevno. Ali u suštini jeste tako da u stvari to izlaganje tom nekom, pa i stresu u nekom smislu, čini mi se da je jako važno za čoveka, prosto da nas drži negde u telu i da nas drži povezanim sa tim i negde realnim, da nije sad kao bol je neka ideja, nego prosto osjećaš to vrlo često zato što te bole prsti, zato što se ne, mislim već, tako da taj neki moment te životnosti kao svakodnevne, a i ne samo to, nego je opet
odrasli ljudi koji se praktično igraju na svakom treningu i već na svakim odlaskom u prirodu. Prosto mislim da je to onako, meni je donalo mnogo, mnogo toga i stvarno sam nekako zahvalna što sam imala priliku da uopšte uđem u to na prosto i na način kako i da ostanem toliko dugo u tome, ja da se penjem bavim, ne znam. Pa mislim preko 10 godina, ne znam sad koliko tačno preko, ali možda 12. Malo je vreme zastalo od ove korone i to više ne znam koliko je čega prošlo. Ali u smislu to neko vraćanje to je tom nekom ženskom principu i ženskoj energiji mi se desilo recimo možda pa godinu dana pre nego što ću zatrudneti, da sam stvarno osetila potrebu, jer nekako sam pre toga kao dosta bila u tom nekom, pa mislim, reći ću kao muškom principu, ali negde nisam prihvatala u stvari tu neku ranjivost možda sebe na neki način, da kao moramo da budemo snažni, moramo da kao trpimo i tako dalje. I onda sam nekako samo se to tako otkrilo, krenulo u stvari da se razmotava i u jednom trenutku sam zaista počela to da prihvatam i tu sam se negde malo i zainteresovala za, na primjer, tu fotografiju kao trudnica, pa sam napravila neku seriju tako nekih drugarica koje su ostale u drugom stanju. I tu je već me nekako dosta to ponelo, onako ta potpuna neka okrenutost ka ženi, možda kao unutra. I ubrzo nakon toga nekog te neke transformacije sam zaista i zatrudnila, mislim, jer nekako mi je to došlo kao neki logičan nastavak nekih dešavanja u životu. I stvarno trudnoća pogotovo je me neopisivo sa tim povezala i uopšte otvorila na taj neki način. Meni je kod penjanja zanimljivo to što te veže za sada i ovde. Jer nekako tu najviše osetim taj moment ja sam staista prisutna. Sad ne znam kako je vaše iskustvo i Ana, šta si Pa ti htjela da kažeš? ja bih samo tu dodala da ne zaboravim i opet to poverenje, zato što da bi uopšte, na primjer, na steni prirodnoj uopšte se bavili penjanjem, moramo da imamo partnera sa kojim penjamo. Znači, neko ko, ne mora to da bude ista osoba, ali neka osoba koju verujemo da će nas da prosto sa zemlje osigurava tom spravicom, uže ide od našeg pojasa, pa kroz dole do te osobe koja nas čuva ako padnemo, da prosto ne padnemo na zemlju. I to je to neko zapravo iskreno poverenje da nekome zaista predaš svoj život. Mislim, to sad zvuči onako malo melodramatično, ali jeste tako, negde ipak se desete neke posebne veze sa tim ljudima sa kojima idemo na penjanje. Prosto poseban je taj neki odnos, bliži, čak i ako se poznajemo manje, odnosno kraće vremenski nego sa nekim koga znamo duže iz nekog ono iz grada ili sa nekih kafa i tako dalje. Da, lako se ljudi zbliže na penjanju. Nekako, verovatno zbog tog ono, povećanog uzbuđenja i ko zna šta se sve tu dešava u telu. I plus, mislim, tako da, to oslanjanje jednih na druge. A ja sam samo htjela da dodam što se penjanja tiče i tog, da, jeste tu stvarno ovaj, snaga i tako taj neki muški, ajde da kažemo. Međutim, ima tu i ovog nečeg, za penjistu fleksibilnost dosta može da bude važna i to se baš kod ženskih penjača lepo i vidi kako to nekad stvarno izgleda kao neki ples na steni, kao ono umetničko delo. Meni je recimo to jedan od utisaka, ta neka gracioznost pokreta, jer na steni, mislim, stalno se izvode neki novi pokreti u suštini, uvek se prilagođavamo steni. Ako sad da mi o penju možemo pričamo dugo, da skratimo, pošto...
Da, htjela sam da kažem što se tiče povezivanja sa ženskim u meni. Meni je glavni prekretnica bio, nije sad to bio jedan trenutak, ali jedan period kada mi je tako mnogo, jer ja sam isto često bila u tako tom nekom sa tim porivom da stalno nešto radim, da delujem, da budem na sve strane. Ja sam u jednom trenutku samo počela da osjećam, to jest trenucima, kako mi treba da usporim, da prosto tako nekako postojim, da upijam, da varim ta iskustva, da ne žurim non stop. I malo po malo sam onda i dalje bih voljela da toga ima više, ali najviše imam utisak da me to vraća u taj neki ženski, i to ne znam kako, sad, možda neko okretanje ka unutra i neki mir koji, stabilnost koju ja povezujem, eto, tu neku žensku stabilnost. A, čini mi se da je kod mene to tako išlo. E sad, kad smo govorile i o penjanju, a i povezivanju sa ženskim principom, ono što mi je isto važno negde da pomenemo, odnosno da vas pitam, a to je šta je negde ovaj ceo projekat iznedrio u vama i na koji način ste se vi sa sobom možda ili između sebe povezale na neki drugačiji način radeći ovaj projekat. I da li se uopšte to desilo, to je sad moje neko zamišljanje, ali možda toga nije bilo. Jeste. Hoćeš ti? Ajde, da. Pa evo, Mina već i rekla bila koliko ta naša saradnja stvarno, ja evo, mislim, njoj sam rekla, podelit ću sa vama, nikada tako nekako lako nisam sa nekim sarađivala. Tako smo se lako dogovarale, pritom i to uopšte nije bilo rigidno, znači pratile smo, prosto život se dešavao, imale smo i ono, trenutke kada smo radile više, manje, ali to je tako nekako sinhronizovano bilo i onako glatko. A druga stvar, nekako sam opet to poverenje, u stvari sam shvatila, to je jedan od mesta gde sam shvatila u stvari koliko je značajno, jer mislim sad ovako kroz poslovne aktivnosti pa sad tu nailazi se na razne ljude, nekako nisu svi dovoljno, ni mislim, hoću da kažem, mnogo je lako sarađivati sa nekim u koga se ima poverenje, jer to oslobađa veliku količinu energije za taj neki kreativni rad, a ne sad za razmišljanje kako šta nekom iskomunicirati. Tako da je me, pritom je naš, da, to ne znam, nismo rekle, 2 godine je trajalo ovo naše putovanje od prvog snimanja pa do emitovanja prve epizode, to je stvarno jedno vrijeme, onako baš smo srasle, ne znam, meni je stvarno bilo jako lepo i drago i baš bih hvala sad Mina da mogu te zagrlivati. Da, jeste. Ne, baš je neverovatno, to je stvarno, onako na momente je delovalo, prosto, mi smo imali, pošto je zamišljeno kao jedan dokumentarac, kao dokumentarni film, prosto u tom prvom susretu našem kao dogovorima oko toga šta će da bude, i onda smo popisale nekako zajedno te teze kao šta bi snimale i kontaktirale smo nekoliko nekih sagovornika koji su nam bili onako interesantni i posle se to toliko proširilo i to jako brzo jer smo snimile u stvari sve intervjue pa za jedno 3 meseca u suštini intenzivnog rada i onda posle toga kad smo videle koliko je to materijala u stvari kvalitetnog nekog materijala koji bi bilo šteta isići da bi sve stalo u sat vremena filma na primer. Onda je kao se desila ta ideja, pa dobro, hajde, pravit ćemo epizode. I Jer imala smo, tih izvini, samo godina... da Kaži, 30 kaži. sati materijala, 30 sati intervjua je bilo. Da, mislim, to je Da, meni i fascinantno i sa mesta da treba iseći, spojiti, izabrati. Mogu samo da zamislim rad koji nekako ulazi u sve to. pa jeste, to je mesecima trajalo, to preslušavanje, pregledavanje materijala, neka vrsta nekog jako šturog transkripta gde smo pisale kao ok, ovo vreme na tom videu je kao ključno za ovu temu i tako dalje. Međutim, i onda kad, u stvari,
ta prva epizoda je imala najviše iteracija, mislim da ih imamo 12 ili ne znam nija, dok smo u stvari shvatile kako to uobličiti, jer kad počnete iz jedne potpuno iz jedne tačke koja je kao dokumentarni film do sad kao nekakvih epizoda gde se nalazite sa svim tim sadržajem, prosto onako jako intenzivan rad u stvari je sve to bio i na momente, ne znam, sigurno smo obe življavale neku krizu, mislim ja za sebe mogu da kažem sigurno gde kao, pa čovječe, nikada nećemo završiti, ovo je toliko toga i onda se odjednom probije taj plato i završimo opet baš puno stvari i nekako kroz te krizne situacije ta podrška koju smo davali jedna drugoj u stvari je tu neprocenjiva gde kao nije sad jao kao užas, kao nećemo ništa uraditi, nego nekako to bodrenje, kao možemo, ipak smo uradile dovoljno, a opet i ono što nismo, negde realistično pogledamo, pa kao da, dobro, ovo nije baš, ovo nije izgleda dobro ili ovo nije sadržajno okej, kao sad ćemo da menjamo i tako smo stalno menjale. I čini mi se da je meni ovaj serijal, pošto kroz tih godinu i po dana sam imala prilike da se i sama nekako edukujem na razne strane i da istražim toliko toga da u stvari sam iz jedne pozicije, iz jednog nekog stanja, mišljenja došla do sasvim nečeg drugog i to neko poverenje u prirodu i u naše sposobnosti u odnosu na kako je bilo kao moje stanovište pre i koliko je snažno sada, je baš neprocenjivo. A na koji način ste birale goste i kako je to teklo? Šta vas je privuklo u ženama koje su, to jest nisu samo žene zapravo, i muškarci lekari koji su negde tu govorili? Pa i to je nekako spontano išlo. Ja sad, da. Pa jeste, sad neke od tih žena smo poznavale lično, a neke smo dobili preporuke od nekih drugih ljudi, a što se tiče stručnjaka, prosto istraživale smo koji su to stručnjaci, mislim sad ne samo ginekolozi, nego uopšte u raznim tim sferama, po kome je nekako bitno da ide u korak sa najnovim istraživanjima, koje je više naklonjen negde poštovanju žene, poštovanju tih prirodnih procesa i tako. Tako smo nekako došli u stvari. Da, jer ima stvarno, i kad se pogleda taj sistem medicinski, koliko god bio krut, mislim, i njega čine ljudi, i tu ima lekara koji, kako da kažem, mislim, kojima je bitno kako se žene osjećaju, koji nije, dakle, nekako tako crno-belo. Pa smo onda, da, preko nekih kontakata, poznanstava dolazili do njih i stvarno svima i mislim svim učesnicima ja baš osjećam veliku zahvalnost prema svima i prema stručnjacima i prema ljudima koji su podelili svoje lične priče. Meni su, mislim, ja ne znam koliko puta su mi tako ono, suzile oči dok sam ih slušala. Baš su izneli neke svoje duboka stanja, razmišljanja, to iskustvo. A Da. na koji način, pošto eto, Minera ima iskustvo sa porođajem, a na koji način je to uticalo na tebe koja nemaš to iskustvo, a opet negde, jer ja ga nemam, ali i dalje je uticaj nekako bio jako snažan i transformativan. Iako sam ja samo gledala, nisam učestvovala u kreiranju, nekako zaista je, ja sam se osetila moćno, samo prošavši kroz ceo taj serijal. Sad, kako je tebi bilo iskustvo u tom smislu? Da, pa zapravo mi je bilo jako lako da se identifikujem sa ženama koje su iznosile svoje iskustva, bez obzira da li su bila ova loša ili lepa. A čini mi se to zbog toga što su oni zaista nekako autentično iz duše svoje to pričali i prenosili. I kada je nešto tako iskreno, imam utisak da lakše dopre do druge strane. Da. A pritom smo mislim, imali smo neki okvir od prilike i pitanja, ali smo se trudili da pustimo ljude da pričaju
da ih ne usmeravamo nekako, nego da imaju dovoljno prostora da kažu baš ono što su prošli, što osjećaju. I šta vam je možda bilo nešto najzanađujuće, što možda niste mogle da zamislite da će negde se desiti u vama ili oko vas, a da se desilo zbog samog projekta ili toku samog projekta? Pa, osim tih nekih reakcija ljudi koji su zaista onako, meni je neverovatno da mi recimo, pošto imamo YouTube kanal Mama Sutra TV, ali imamo i Instagram i TikTok Mama Sutra, i onda najviše nekako YouTube ide onako konstantno, ali sporo ta gledanost negdje raste. A što se tiče Instagrama, onako, jako puno ljudi je videlo određene te kratke videe koje u stvari su samo segmenti iz epizoda, i žene koje pišu tako neke poruke, recimo, mislim, naravno i komentari, ali lične poruke nekako koje, evo, jedna žena se javila bukvalno iz porodilišta i kaže: evo, porodila sam se noćas i sela sam na stolu, malo su se naljutili na mene, ali kao pretili su, kao kući ćeš, pocepat ćeš te, ne, moramo da te sečemo i tako dalje. Ona je prosto rešila da je to ne zanima i kao sedela tako na tom pođenom stolu i rodila svog sina, i samo mi je poslala poruku da, eto, pošto smo imali neku komunikaciju prethodno, mislim, poslala mi je poruku o svojoj maloj pobedi, kao da su se malo naljutili na nju, ali ona svejedno jako srećna što se to tako završilo. Tako da ipak, i onda još su tako neke poruke stizale od jako mladih devojaka, na primjer, što mi je baš iznenađujuće da neko kao sa 20 godina, eto, ja sanjam, kao još uvek ne razmišljam baš uskoro da imam decu, ali sanjam o tom nekom prelepom, osnažujućem porođaju, gde čini mi se da postoje neka kritična masa ljudi koji žele promenu. I to mi je fantastično, baš. E sad, možda bih još samo htela da pitam, pošto sam ja gledala serijal, a možda neki ljudi koji su slušati podcast nisu, pa možda bismo mogli samo da kažemo kakva je to promena o kojoj ti pričaš, koju ljudi priželjkuju, i promena u odnosu na šta. Prosto da bi imali nekako referentan sistem, šta je to što je zapravo novo doneo serijal, što možda, o čemu se možda ranije nije razgovaralo. A čini mi se da nekako otvoreno pričamo o nekim, slobodno mogu da kažem, istinama vezanim za porođaj, zato što su te neke činjenice o kojima se priča, postoje studije, postoje, mislim, koje više decenija, zato to što se, na primjer, u Srbiji i dalje praktikuju neke prakse koje nisu naučno Osnov. podržane u stvari. Pa da, to je određen problem. I onda, na primjer, to sloboda kretanja tokom porođaja, uopšte jedan dostojanstven porođaj u Srbiji, jako teško tako nešto dobiti. I čini mi se da žene, pa i njihovi partneri, sve više nekako žele promenu, žele da se ti porođaji odvijaju kao, na primjer, ne znam, u nekim zapadnim zemljama, što, mislim, nije ni u zapadnim zemljama sve idealno, nego je prosto to neki standard da kao žena, da je više žena u fokusu tokom sobstvenog porođaja, a ne neko osoblje koje se rotira po smenama. Tako da, na primjer, žena može da se kreće tokom porođaja, da pije vodu, da unosi hranu, da je prosto sve podređeno njenim potrebama, koliko je god to izvodljivo u nekom, recimo, bolničkom okruženju. To, na primjer, sečenje vagine, odnosno epiziotomija, da bi beba lakše prošla i da se žena ne bi pocepala prirodno. To je jedna praksa koja je, recimo, u nekim zapadnim zemljama i u Velikoj Britaniji, na primjer, bila 70. godina, imala jako veliki procenat zastupljen. Međutim, oni sada imaju
manje od 10%, na primjer, epiziotomije. I žene, čini mi se da neće više da prolaze kroz takve stvari. Prosto, hoće svoja prava, hoće da ih neko tretira dostojanstveno, neće da niko viče na njih, hoće da znaju šta se radi na njihovim telom. I mislim da tu onako dolazi polako do te promene. Sad, mi smo prosto pričali o svemu tome bez neke zadrške i bez cenzure u ovom serijalu, pa možda zbog toga kao ima neki uticaj na ljude koji su to pogledali. To je neko moje sad stanovište. A ja bih Možda uvela i Ana ovo. ima nešto. Da. Uvela bih taj termin tehnokratski model rađanja, pošto smo se toga isto dotakli smo malo tu temu. To je u stvari priča o istoriji razvoja akušerstva, gde u nekom trenutku, sad ja ne mogu tačno, ali recimo kraj 19. vijeka ili već kako je bilo, uglavnom porođaj je premešten u bolnice. I onda, pošto je tada sve bilo mnogo drugačije i mnogo je manje bilo saznanja, prihvaćen je jedan model gde su žene bile uspavljivane, dakle bile su bez svesti i samim tim bilo je neophodno postaviti ih na leđa, uraditi epiziotomiju, znači napraviti taj rez na vagini da bi beba mogla da bude izvučena i to je u tom trenutku bilo neko optimalno rešenje, da kažemo. E, međutim, vremenom je onda sad tu dešavao se razvoj, ali neke prakse su zadržane, baš eto taj ležeći položaj, onemogućavanje kretanja zbog privezanosti na različite aparate, pa epizitom, znači to su sve sad neki ostaci prošlosti koji pokazalo se više nisu nužni, ali po nekoj inerciji ili ne znam ja sad više iz kog razloga, to je kod nas u velikoj meri zadržano. I da, epiziotomija je baš onako jedan tipičan primer koliko ona koliko se preterano upotrebljava, a mislim zaista je intervencija koja se izvodi na jednom jako osetljivom delu tela žene. Imali smo, inače da pomenemo i to, vola bih, jedna od učesnica nam je bila jedna babica iz Nemačke. Da. Da, koja je iz svog ugla pričala. I sad baš što se tiče epizitomije konkretno, ona kaže da prema njenom iskustvu, dakle za 15 godina svoga babičkog rada, ona je uradila dve epiziotomije. A kod nas postoje istraživanja koje pokazuju da se kod prvorotki epiziotomija radi u 80 ili 90% slučajeva. Znači, to je ogromna razlika i za jednu intervenciju koja je onako, mislim, vrlo diskutabilna, ne samo intervencija, nego i posledice. Mi zapravo nemamo istraživanja koja, nemamo dovoljno istraživanja koje govore o tim posledicama različitih intervencija, ne samo na polju tela, nego i ovih psiholoških, a to opet nekako ja bih volila da, aj sad kad smo došli do toga, da i u tom pravcu malo da se nešto pokrene i promeni, da ima više istraživanja koje će pokazati da te intervencije koje se koriste nisu samo, kako kažem, one imaju neki smisao, ali nešto donose, aj tako da kažem, ali imaju svoje nedostatke, znači sve ima svoju cenu, da prosto i ta druga strana se uzme u obzir. Da, mislim, ono što baš sam skorije razgovarala sa zapravo jednom ženom koja je jungijanski terapeut i govorile smo o tome, o polaritetima koje su zapravo često, mislim, koje su stvarno u biti našeg postojanja i u tome gde zapravo stalno idemo iz neke krajnosti u krajnost, u smislu bila je krajnost isključivo medicinski tehnokratski porođaj, a sada negde možda ona je pomenula da može da je postoji to oživljavanje prirodnog porođaja, ali u suštini da je negde zapravo ja mislim ona zlatna sredina negde važna i ono što vi donosite, što sam ja negde osetila i videla je taj trenutak u kome se vraćamo gde zaista ne mora da se uradi nešto što je vrlo invazivni zahvat. Tako da mi je negde to bilo meni lično jako važno, to vraćanje na to
imanje izbora. I možda je to negde najveća stvar koju sam ja možda dobila iz gledanja serijala, a to je da se zapravo duboko zapitamo šta sve postoji, šta je sve meni dostupno u mom telu i van njega, da ja imam izbor da odlučim šta sa time želim. I na kraju dolazi opet ono što si ti, Ana, pomenula, poverenje u to da šta god da se desi na dan tog porođaja, da je to zapravo najbolje što je moglo da se desi. Ali nije najbolje kada se ja prepustim nečemu što zapravo nema moj najbolji interes kao ideju. Tako da volio bih možda ako negde zamišljate o tome šta bi volele da negde bude uticaj ovog dokumentarca, odnosno šta vam je negde bila ideja da možda i o tome negde prozborimo, odnosno progovorimo. Pa jeste, evo sad kad pričamo o toj nekoj optimizaciji svega, negde samo zato što nešto može da se optimizuje, ne znači da treba, u smislu, evo, mi smo neka generacija, to često nekako razmišljamo o tome da smo mi generacija koja se vraća tim nekim starim načinima života, u smislu, ne znam, na primjer, nećemo da koristimo teflonske tiganje zato što teflon se grebe i nije zdrav za nas, nego se vraćamo onim nekim kao livenim tiganjima kao što su koristile naše prababe, mislim, i koji traju za uvek, na primjer. Ili kao ne, sad hoćemo organsku hranu, nećemo onu koja je proizvedena sa gomilom antibiotika i svega. Ali ideja u stvari da porođaj mora da se optimizuje, i prosto zato što je tehnologija omogućila da se to uradi i omogućila je pristup, ako ništa drugo, toj magiji, zato što nije prosto i muškarci su kroz istoriju negde bili isključeni iz samog porođaja kao takvog i onda su u jednom trenutku, mislim da je to bio neki kada su u stvari ti neki prvi akušeri se pojavili, pa su oni krenuli tu malo da nekako zagrebali su po tome kao šta je to porođaj, kako se to uopšte odvija, gde sada prosto normalno su prosto ginekolozi su, odnosno akušeri su glavni, a ovi ostali su svi samo u njihovoj službi da izvršavaju to što oni rade, a u stvari akušeri su specijalisti za komplikacije. A većina porođaja, znači preko 80% svih trudnoća je nekomplikovano. Znači, statistički gledano, postoje zaista, hvala medicini što postoji na taj način kako postoji, da recimo može da spasi živote i majke i deteta u određenim stanjima. To postoje različite patologije i čak i ti neki testovi koji mogu da otkriju, na primjer, ako dete ima urođenu neku deformaciju, pa onda da može, recimo, da se rodi carskim rezom i odmah se operiše i preživi, prevremeno rođena deca sada preživljavaju, a nisu preživljavala ranije, ali mi se čini da je nekako velika zabluda što se tiče uopšte kao porođaja i to kako je ranije to sve izgledalo, da su deca umirala i majke, da su mnogo umirali na samom porođaju. Zato što, mislim, samo je dovoljno i da razmislimo, pa ne bi ova ljudska vrsta ovoliko baš se umnožila da toliko ljudi umire, ali deca su umirala, na primjer, do 5. godine. Znači to, po nekim istraživanjima, kad gledamo, umirala su od gripa, umirala su, nisu postojali antibiotici, umirali su tako nekih glupih infekcija, a na samom porođaju, naravno, bila je veća smrtnost i majke i beba, ali ne toliko koliko sad ljudi misle da svaku treći je umro, zato što, na primjer, to kao nije bilo bolnice. E sad, ono što, da se vratim na to neko pitanje tvoje, kao šta bi nekako voljela da se iz svega ovoga stekne, da stvarno jeste ta neka sloboda izbora, da prosto ako želite da se porađate u tom nekom, prema tom nekom, sa puno intervencija, zato što neke žene se osjećaju sigurno ako znaju, prosto zakazat ću carski rez i porodit ću se tog i tog dana,
prosto nemam šta, nemam gubljenje kontrole, neke žene imaju strah, prosto nekontrolisan strah od bola. E sad, zašto je to tako, stvarno, to je druga neka priča, ali da jednostavno ako kao hoćete tu neku vrstu porođaja da možete da imate. Ali, hajde da imamo izbor za ove druge koji žele da prosto prolaze kroz porodi svojim nekim tempom i uopšte trudnoću, mislim, jer to je dosta i preuzimanje neke odgovornosti. Čini mi se da je taj moment odgovornosti isto, jer i tokom trudnoće i tokom porođaja mi stavljamo, mislim, mi, ali kako su stvari sada postavljene, stavlja se odgovornost kao, evo, ja sam došla, porodite me. I lekari i institucija imaju tu neku odgovornost. Ali u realnosti sami smo odgovorni za mene. I na kraju, ako se nešto loše desi, zar je bitno ko je odgovoran za to loše se desilo? Neće niko, samim tim što je neki doktor bio u smeni, pa sad ne mogu u stvari da se poprave. Prosto, u tom nekom slučaju kada je već došlo do neke tragedije. Ali hoću da kažem da je to neko prihvatanje odgovornosti i to neko gajanje nekog poverenja u sopstveno telo tokom trudnoće još mi se čini da nekako ovaj serijal kao da daje neki vetar u leđa ženama, da tokom trudnoće još mogu da nekako vrate se sebi i onda će mnogo lakše proći kroz porođaj već onako kako, mislim, kako odaberu da prođu. Da, ja bih dodala samo upravo to, možda jedna od tih osnovnih ideja jeste bila da prikažemo koliko je porođaj, trudnoća, ali porođaj pre svega kao neka vrsta krune, nešto jako posebno, mislim, ne, nešto, mislim, ja se ovako sa strane gledajući, nemam ništa iskustva, ali zaista. Znači, to je nešto prvo što nije mučenje. Ono može da bude ako se poremeti. Pritom, naša ideja bila da se usmerimo na porođaj i trudnoće bez komplikacija. Znači, to prosto ima naravno slučajeva kada stvari se prosto poremete, a i ne idu prirodnim tokom, ali ukoliko ide prirodnim tokom, po svojoj prirodi, znači porođaj uopšte nije mučenje, nego prilika da žena prođe kroz jedno iskustvo koje je potpuno ni nalik bilo čemu drugome i koje može da ju donese baš onako da otključa razne stvari. Znači, nosi u sebi jedan veliki potencijal koji tako nekako prolazi, ne znam. Biva odbačen i oduzet na neki način. Ali i to je problem čitavog sistema, čini mi se, i tog trenutnog stanja u društvu gde je nekako svaka vrsta bola se smatra jako primitivnim i negativnim i to treba rešiti. Ali recimo ono što i u komentarima po društvenim mrežama, na primjer za ove kratke videe što objavljujemo, nailazim na to da porede, na primjer, pa dobro, i kad idem kod zubara uzimam anesteziju, ali prosto bol kada se povredimo i kada nešto nije u redu sa nama jedna vrsta bola, a bol tokom porođaja je prosto neuporediv. I druga stvar je što je cikličan, što ide u tim talasima i za vreme pauze stvarno naše telo se apsolutno oporavlja. Tako da je negde, čini mi se da smo jako izbombardovani medijski time šta bol na porođaju znači, da prosto treba ga samo anulirati i oduzeti, ali ono što bol na porođaju, na primjer, donosi je ta mogućnost upravo te neke transformacije, jer kad pogledamo samo koji se hormoni luče tokom porođaja, ti beta endorfini koji se luče kao odgovor tela na taj bol koji osjećamo, to su prosto supstance slične, ne znam, morfijom čini mi se, koje nas odvode u potpuno neko drugo stanje svesti, promenjeno stanje svesti, koje, što je Ana rekla, je nevjerovatan potencijal za jedan duhovni razvoj i ogromna je transformacija žene kao bića. E sad, naravno, svako ima pravo na izbor, da li će da obezboli svoj porođaj ili ne, ali imajući u vidu da
jer sve, svaka intervencija nosi neki rizik i nedostatak. A možeš da kažeš više o tome, o svom ličnom iskustvu porođaja i te transformacije koju, mislim, šta je ono što ja prosto to ne mogu da zamislim. Mogu donekle kroz kreaciju, kroz stvaranje, ali me baš zanima neko ko je imao to lično iskustvo, šta je ono što si ti negde doživela i šta se promenilo? Pa ja sam konkretno planirala taj kućni porođaj, međutim nekako se tako desilo da je babica morala da ode na drugi porođaj, tako da je na kraju nismo mi dočekali. Posle puno sati kao prvi porođaj, mislim ja u tom trenutku čini mi se da ni sama nisam imala to potpuno neko poverenje i prepuštanje posle nekih 10 sati sam u stvari odlučila kao pa dobro, moramo da idemo u porodilište, a i mislim cela ta situacija u tom stanu u kome smo živeli nije baš bila možda idealno mesto gde da sam se osjećala potpuno sigurno. Uglavnom, porodila sam se u bolnici i porodila sam se na način koji sam pa želela da izbegnem. Tako da sam imala to neko, pa neću da kažem negativno iskustvo, zato što sam ja pokušala da iz tog svog iskustva, prosto da tokom čitavog tog, ja kad sam ušla u porodilište, prosto od trenutka ulaska do rođenja bebe prošlo 2 sata, tako da nisam provela neke sate i sate tamo privezana za krevet, ali zapravo sve ono što je negde meni potpuno nepojmljivo da se radi, mislim da na neki način desilo, u smislu niko me ništa nije pitao kao da li ja hoću nešto ili neću, pregledi koji prosto, svako tu ulazi, pregleda vas bez obzira što vi kažete pa nemojte, boli me, na primer, pa to te kontrakcija boli, ne boli te moja ruka i tako dalje. Taj neki pristup do toga gde sam insistirala da ne dobijem taj kroz infuziju, ali sam na otpusnoj listi ipak videla da su ga uključili u nekom trenutku. Naravno, epiziotomija je rađena, radili su i ona i kristalerom manevar, u stvari laktom pritiskanja stomaka, zato što je, mislim, to je tek bilo posle korone, porodila sam se sa maskom na licu i dalje je to sve bilo nedelja, popodne, verovatno su ljudi želeli da odu kući što pre ili već da završe smenu. Tako da, bez epidurala, zato što ja, na primjer, meni su nudili epidural, jer je kao to, u Mišoviću bilo kao normalno. I ja nisam želela, prosto želela sam da prođem kroz svoj porođaj, što, mislim, prirodnije u bolnici može da se prođe. I stvarno, nekako, sada vidim da se to baš kako se desilo, to je epizotomiju su radili, to sam već rekla, svoju posteljicu nisam ni videla, zato što su me uspavali posle toga da rade reviziju, jer kao isto tako nisu hteli da čekaju da se ona sama rodi nakon već 10 minuta. E sad, ono što sam ja nekako paralelno sa svim tim doživljavala je da sam se nekako jako povukla u sebe tokom tog procesa i da sam nekako bila okrenuta bebi i da sam pokušala da prosto nas dve budemo tu koliko god moguće izolovane od svega toga spoljnog što se dešava. I bez obzira na to što se to desilo kao na taj način kako se desilo, meni je svejedno, da, uz komentare, ja pa kao ne znam da gura nije bila u školi za guranje, ne znam, već, bez obzira na sve to, je taj trenutak kada se njena glava rodila i možete da vidite i taj moment gde ste i kao ja kao majka i ona kao dete smo negde na pola između dva sveta. I toliko meni je to potpuno bilo onako neko najneverovatnije iskustvo, taj trenutak, to da kao čovek rađa čoveka, da prosto smo mi sada neka dva bića koje su i dalje jedno biće, koje je potpuno nekako neverovatno.
I mogu da kažem da u stvari u tom nekom smislu svoj porođaj ne doživljavam kao traumatičan, zato što sam apsolutno negde taj prolazak svog deteta doživjela kao najneverovatniji moment u životu. I to gde sam, znači, meni ono dali na grudi, ja sam tu odložila to presecanje pupčanika koliko sam uspela, nekako sam ih malo zagovarala. I ono što je bitno je da, na primjer, je to porodilište, koliko god možemo to nazvati, je baby friendly u nekom smislu, tako da beba nije odvojena od mene ni u jednom trenutku posle. Naravno, nisam imala taj zlatni sat kao na samom tom stolu, ali tako je kako je. Ali sad nekako vidim da je čitavo to iskustvo, baš tako kako se desilo, me u stvari navelo da prosto budem ovde i sada. Da nekako verovatno da je sve prošlo onako kako sam ja želela, da ne bi tome toliko, mislim, ne bi imala toliki u stvari neki drive da ovo se uradim na način i kao ovaj serijal i da nekako sa tim tolikim žarom. Jer na neki način sigurno da je to neko moje iscijeljenje kroz sve ovo. Da. Ove. Ono s čime sam sedela dok ste obe pričale, a volela bih možda još da se dotaknemo, a to je posramljivanje i stigma. I ta, mislim, vrlo razumljiva ljudska potreba da kada se desi neka tragedija, da mora da postoji krivac. Ali možda bi bilo dobro da se dotaknemo toga koliko je ovo zapravo jedna vrlo ljudska stvar i normalna i da ne bi trebalo da bude stida oko nje, iako postoji, čini mi se, jako puno stida, jer prosto, ja se sećam pre vašeg dokumentarca, ne, mislim da, još to stranije, gledala sam Ona se budi i u serijalu ima jedna scena u kojoj oni govore o tome kako su se žene porađale u štali jer je to bilo nešto što je bilo sramotno. Tako da bi možda mogle da govorimo o tom dubokom stidu koji je zapravo ono s čime se mi kao žene suočavamo i kako negde tu naći svoju moć i vratiti se zapravo svetosti rađanja i svetlosti rađanja. Meni se čini da mislim zapravo to je ono možda su dva neka glavna puta. Jedan jeste da svaka žena, ali ne mislim samo žena i svaki muškarac može da pođe od toga koliko to zapravo mislim najprirodnija moguća stvar. Zaista nešto što, mislim, generalno sad jeste to problem zato što, mislim, te neke teme koje su, a to su zapravo onako energetski nabijene teme i seksualnost i smrt i eto tu, mislim, ono, prosto ti prelazi životni kao i rođenje deteta, te teme u sebi nose veliku količinu energije i sada, u zavisnosti od ovih ostalih društvenih faktora, to može da se prelije i u neka osjećanja poput stida koja su kojima tu nije mesto. Tako da ono što se meni čini jeste da bi bilo dobro da svaki pojedinac naravno u skladu sa svojim potrebama može da malo zastane i pogleda to sa neke dublje tačke. Mislim, meni je sada stvarno posle, ne mogu setim baš tačno kako sam ranije sve to doživljavala, ali zaista ovo što si rekla, porođi nešto sveto, ja ne mogu ni da zamislim ni ništa svetije od toga, zaista. A onda sad posledično, tako što više bude bilo pojedinaca koji na taj način razmišljaju, onda će i ta neka kolektivna svest da se menja i ono neka društvena klima, ne znam sad već kako ti društveni procesi funkcionišu, ali čini mi se da polako se otvara prostor za to. Ili imaš ti nešto, Mina, da dodaš? Pa, čini mi se da je u stvari ta ideja da je žensko telo kao takvo neadekvatno i falično, da odatle dolazi puno toga, jer u stvari i te razne neke intervencije pri porođaju, na primjer, pa ne znam, klitiranje, to je dokazano da ne utiče ni na što zapravo, osim ako žena, na primjer, nije imala 48 sati stolicu, ali
Hoću kažem da prilikom normalnog porođaja to zaista ne utiče ni na šta, zato što je priroda sve to tako uredila da, na primer, mala količina nekog fetusa će da izađe tokom fiziološkog porođaja, ali to sve ima svoju neku svrhu, u smislu zato što se beba koja dođe u kontakt sa tim, naravno, prosto, to, ponavljam, mala količina je u pitanju i kada se prosto rađa dete, neće pasti u sve to, nego, ali je ta sramota u stvari, da, hoću da kažem da se prosto dete i prolaskom kroz porođajni kanal i sa kontaktom sa svim okolo kolonizuje bakterijama koje dalje utiču na veoma blagotvorno na stvaranje crevne flore, na stvaranje imuniteta. E sad, to kako žene doživljavaju svoje telo, mislim da je tu negde ključ, da prosto naučimo da prihvatamo naše telo tako kako jeste, da ne postoji tu ništa sramotno vezano za telo, ali je isto jako, jako vezano i za seksualnost. Znači, povezivanje seksualnosti sa porođajem je negde nekim ljudima već stvara onako kao taj osjećaj, kao grozno, kako možeš na to i da pomisliš, uopšte rađaš dete, a mislim, pričamo o nekoj seksualnosti, ali zapravo su isti hormoni uključeni, isti delovi tela i prosto nema tu ničega, treba da se stidimo, zar ne? Zato, samo to neko, čini mi se, neko prihvatanje koje će vjerojatno doći kroz neko vreme, generacijama. E sad, je li ima nešto čega se nismo dotakle, a vezano je za projekat, za vaše priče, a da imate neku želju da podelite? E, pa ja sam baš sad razmišljala o tome, volila bih još jednom samo da se zahvalimo i da onako izrazim ja neko veliko, duboko poštovanje prema ljudima koji su svoje lične priče podelili, jer i ove lepe i ove loše, mislim, ni jedno ni drugo nije bilo lako, mislim, to su jako intimni događaji i svaka čast ženama i muškarcima koji su to podelili sa svima nama. Iako mi je drago što su, mislim, i jedne i druge imaju svoje mesto, zato što baš kroz obe te strane zapravo vidimo koliki jaz postoji među njima i koliko je zapravo potrebna neka promena da bude što više ovih lepih, a što manje ovih loših. I možda bih tu zapravo i dodala još pitanje muškarca, odnosno oca pri porođaju, koje čini mi se nekako, ne samo što nekako su roditelji, muškarci ne samo što nisu bili uključeni u porođaj, nego to je ono trajalo i posle toga i u odgoj dece i sve to padalo nekako na leđa žene. A sada čini mi se da se stvari menjaju i prelepo mi je da to vidim. I nekako to i serijal negde pokazuje. I baš je lepo videti tu zdravu mušku energiju u primeru vašeg serijala, pa možda bi imate nešto da dodate na tu temu. E, pa evo ja ću Da, kratko. čini. Ajde. Nekako uloga muškarca je da zaštiti žene. Sad, pošto ranije su, nekako, čini mi se da je više bilo potrebe štititi od nekih spoljnih činilaca, sada pošto više nema potrebe za time, onda može, mislim, nekako dođe prirodno da se pređe na ove suptilnije ravni. Tako da mislim da se tu nije mnogo toga promenilo, a da jeste važno naglasiti tu zaštitničku ulogu. Na koji god način bio, sad kako to sprovesti u delo je vrlo individualno, ali je to čini mi se suštine. Pa da, sve zavisi opet i od same dinamike te porodice. Ne mora obavezno muškarac da kao zna sve o fiziologiji porođaja, da zna sve kako stvari teku, neke komplikacije i tako dalje, da eventualne ili da bude praktično babica. Pa, se desilo. Me vidite? Da. Prosto neki muškarci mogu samo da budu tu za svoju ženu,
prava podrška. A neko će opet želiti da sazna što više može o tome, da se edukuje zajedno sa ženom, na primjer, ako ide u neku edukaciju. Ali ono što je sigurno je da nekako jeste, stvari se menjaju i super je da je tako, zato što muškarci se sve više uključuju mislim, u odgoj dece, to neko povezivanje sa decom, tako da je, čini mi se, baš značajno za jednu porodicu to svedočenje rađanja novog života, to da jedan muškarac vidi svoju ženu u tom nekom nevjerojatnom procesu i koliko je ona snažna i koliko je prosto to sve magično što se dešava, sigurno da će ojačati prosto njihov odnos. Da, recimo, u nekim komentarima smo nailazili kao partneri, pa jeste, zgadit će mu se žena, nikad neće moći da imaju seksualne odnose ponovo kao što su imali i tako dalje, ali mislim, to opet dolazi iz tog jednog mesta, tog nekog srama i tog nekakvog osuđivanja, gde naravno nema veze sa istinom, prosto, jer porodice koje su iskusile to da su zajedno prošli kroz porođaj, u najvećem broju slučajeva, prosto im je negde osnažena veza i da imaju mnogo bolju neku konekciju, zahvaljujući svemu tome. Ne kažem samo tome, ali da, podrška partnera u svakom slučaju dobrodošla. Jel imaš ti, Mine, još nešto da dodaš, da imaš osjećaj da nismo pričale, da nisam pitala? Pa ne znam, evo, mislim i ja stvarno iskreno da se zahvalim svim našim učesnicima i učesnicama, jer to poverenje koje su nam oni ukazali, jedni i drugi, a pogotovo to što je Ana baš rekla za te lične priče, je baš neverovatno. Ali, eto, ja možda bih rekla da se nadam i nekoj drugoj sezoni možda serijala. Vidjet ćemo kako to bude, kako se budu stvari odvijale, ali pošto smo i sada završile sa emitovanjem tih 13 epizoda, vidjet ćemo šta se krčka dalje. Da. Pa i ja se tome radujem. A i planiramo dosta toga sada, da negde pokrenemo i u vidu nekih live-ova i podcasta i dosta žena se javilo sa željom da podeli svoje priče. Tako da bi eto, i to negde u nekoj skorijoj budućnosti hvala da realizujemo da prosto neki prostor sad u kom će to obliku biti treba još da se organizujemo, ali gde će žene zaista moći da prosto kažu ono što im je na duši, da podele. Sad, dobro, mislim, kao lepa iskustva ili ona loša, svejedno kada nekako ispričamo to, ipak je mnogo važno da znamo da kao ako se nešto traumatično desilo, nismo sami u tome, ako je nešto prelepo, opet da to možemo da prosledimo dalje, da kažemo drugim ženama da to možemo na drugi način. I to bih možda još dodala, pošto negde u toj ideji kako to treba da izgleda, možemo da izgubimo ideju da ako nismo dobile ono kako smo možda želele, da zapravo postoje i koraci posle toga, da se ne završava ni sve na porođaju i da postoji podrška i nakon porođaja i da je ona jako važna. Mislim da je negde i to deo je podcast, odnosno deo je projekta, deo je serijala, ali mislim da je negde i to jako važno jer često se desi da prosto te stvari nisu u našoj kontroli i da možda ne možemo ni da izbegnemo nešto što je traumatsko, ali to ne znači da to neće biti prostor za rast, da to neće biti nešto. Ali ono što negde vidim i kod nekih svojih prijateljica je taj nekad se desi da je to toliko bilo jako, a da se ne govori o tome da i kroz to može da se prođe, da postoji podrška, da postoji psihološka podrška. Tako da, recimo, znam neke žene koje nastavljaju da žive sa flashbackovima, na primjer, ako je bio jako težak porođaj, a da zapravo ne zatraže podršku.
Jer recimo to mi je bilo zanimljivo, ovde u Engleskoj postoje stepeni opasnosti porođaja i recimo ako se određeni stepen opasnosti dosegao, ženama se onda preporučuje da idu na psihološko savjetovalište. Znači čak i to postoji negde sistemski organizovano, gde čini mi se nekako se to možda sam ja malo kritična, ali u Srbiji malo olako shvata. Tako da možda eto i to je kao poslednje negde teme da se toga dotaknemo. Pa, da, ja bih hvala da nekako se iz svega ovoga izrodi to da neke stvari koje su potpuno normalizovane u Srbiji, na primer neke situacije, prakse, da se to zaustavi, jer zaista čitavo društvo je tako isprogramirano da je to normalno, na primer odnos prema ženama na ovaj ili onaj način i neke prakse koje se dešavaju nad njihovim telom i nad njihovim bebama, prosto da to mora da prestane. Jer na kraju smo mi svi individue i odrasle osobe koje donosimo na svet svoju decu, a pričamo sad o bolnicama. Dakle, ti si na početku našeg razgovora baš spomenula kao to infantilizaciju žena na porođaju. Ali to je upravo jako veliki problem, jer kao, nismo mi neka deca koja donose decu na svijet. Mi smo zrele odrasle osobe koje prosto imaju apsolutnu odgovornost i svijest o tome šta to sve znači. Tako da i prosto smo u stanju da donesemo jednu zrelu i odraslu odluku za nas. Tako da to neko u krajnjem slučaju prvo dolazi taj moment menjanja da neke stvari ne budu više normalne. Da ljudi ne misle da su te stvari normalne. Kao što je, na primjer, ženi se tokom izgona bebe vežu noge za sto. Mislim, to nije normalno i ne treba da bude normalno i ne treba da se opravdava. Prosto to zato što se to tako radi već iz razloga od pre 50-60 godina. To je jedna stvar, ali ne treba da bude normalno da vas niko ne pita šta će neko da uradi nad vašim telom. Prosto, samo to i ta neka mogućnost da shvatimo da to nije normalno i onda će same žene i same porodice preduzeti neki korak jer reći će ne. Neko će reći ne. I ta jedna osoba koja kaže ne će pomalo da promeni stvari. Jer ne možemo sada da kažemo, pa evo, tražimo dokument, promenite zakon. Mislim, svako od nas kao pojedinac je sposoban da promeni jako, jako mali deo toga, ali opet ta promena, ako se dosegne ta neka kritična masa, će dovesti do neke značajnije promene u samom temu. E da, to jeste, to je bilo važno da pomenemo isto, da. I ja sam još samo htjela da kažem baš na račun ovog od malo pre o tom posttraumatskom rastu i to isto da još jednom podvučemo koliko u stvari mislim generalno čitav život je jedno traumatsko iskustvo, znači dešavaju se ljudima različite vrste kriza i upravo ono šta ćemo mi da uradimo posle sa time jeste nešto što određuje naš životni put. Tako da, ja bih ovom prilikom i podstakla žene koje osjećaju da im bilo kakva vrsta pomoći treba, da se obrate nekom stručnjaku ili nešto. Mislim, meni sad prosto i kroz to moje iskustvo psihoterapijsko i lično i profesionalno postalo jasno koliko je to jedna, mislim, ne mogu kažem samo pomoć u životu, nego nešto što diže kvalitet života, zaista, i koliko je moguće neke minuse bukvalno preokrenuti u plus. I sad, obično postavljam pitanje za kraj, koja je neka apsurdna činjenica o vama koju možda ne zna puno ljudi, koju možda ne bi povezala kada vas onako vide na prvi pogled, a deo je vas. Mislim, za mene obično ljudi misle da sam mlađa nego što jesam. Ne znam, evo možda Aleksandra, ti ako želiš da
Probaš da pogodiš koliko imam godina. Da, ja sam baš razmišljala, zapravo sam se pitala, iskreno, i stvarno imam kao 26, 7, ali verovatno, gde si, koliko imaš, ako želiš da podeliš. Želim, pa da, na, nije problem. 42. O Bože, eto da. O da. Ja. Da, eto, da, to je dobro, je uzorak je dobar onda. Oh, wow. Mina, ali ima nešto što imaš osjećaj da je negde... Neku apsurdnu činjenicu, pa ne znam šta bih baš izdvojila, možda ne znam koliko to ikoga zanima, ali ja sam sa nekih 20 i nešto svojih godina u stvari otkrila da drugi ljudi ne vide zvuk kao što ga ja vidim. Da u stvari, sad dobro nije da vidim sad kao neke predmete, ovako čašu ili, ali je ta u stvari predstava o zvuku, ne, na primjer kad određeni tipovi zvuka, bas je lopta, ne znam, visoki tonovi su obično kao neke male iskre i tako dalje. I to sam onako, u nekom razgovoru sa jednim drugarom i sa dečkom koji su sedeli smo tu, on je DJ i kao pričali smo o tome kao kako kao pa dobro, ti vidiš kad praviš kao svoj set, da li vidiš negde kao tu listu, kako to vidiš i onda smo nekako o tom viđanju stvari počeli da pričamo i kao pa ne, mislim kao mi ne vidimo to kao što, o čemu pričaš i zapravo sam ja onako dobar deo svog života mislila da svi ljudi tako funkcionišu kao vidim. Ali eto, to nije baš neka sad previše važna činjenica o meni, ali Da, možda je to. ali ja ih volim baš zato što negde otkrivaju te lepote, različitosti u nama, tako da, da. I zapravo, pošto ovo je specijalna pozadina, žela sam da te pitam šta te dovelo u Lisabon, jer ja obožavam Portugal i zapravo sam htela i to. Jer Ana, ti si u Beogradu, ali tako? Yes. Lisabon, nekako mlađi brat od mog partnera, on je ovde već preko 10 godina i dolazili smo više puta kod njegovu posetu. I na kraju, ja kad sam zatrudnala, nekako smo doneli tu odluku, ok, kao želimo da se preselimo iz Srbije, i gde bismo mogli, nekako nam je Portugal, mislim i zbog njega koji živi tu, a i zbog toga što je, mislim, po sebi onako vrlo interesantna zemlja, nekako na kraju Evrope i tu na okeanu, i stalno donosi neku novu energiju i nešto novo, onda smo u stvari tako kao samo rešili kao ok, idemo i kad se organizujemo, trajali su te pripreme neko vreme, i tako smo mi samo otišli u stvari. Naša čerka se već rodila, imala je neke godine po dana u stvari već to. Tako da se to skoro 2 godine, isto kao ovaj serijal, onako se ta ideja neka krčkala tu. I mi smo u stvari došli u Lisabon i lepo nam je. Da, Lisabon, ja obožavam, da, to mi je nekako, to mi je kao velika majka kad sam u tom gradu, imam osjećaj da sam ušuškana u neku kreativnu energiju. I htjela sam za kraj, samo još da vas pitam, šta biste rekle nešto lepo jedna o drugoj? Šta je ono što najviše cenite jedna kod druge? Pa evo, da, za mene je Mina jedan takav zmaj. Meni je prosto neverovatno bilo koliko je u nekim situacijama dok smo radile, mislim, stvarno meni izgledalo da je naporno sve to što radimo, a posmatrujući nju delovalo je kao da ono to tako lako, mislim, da nije bilo lako, ali hoću da kažem, tako mi je ono prva slika koju zamislim kad pomislim na Minu je zmajica. Da,
Pa da, meni je Ana nekako ta neka nevjerojatna toplina i ovaj, ta neka kao sigurnost u nekom smislu da šta god da se dešava, rešit ćemo i nekako uspećemo i moći ćemo. I još, da, ali eto, ta neka toplina, prosto to mi je možda najznačajnije ovaj, kod tebe. Pa evo ja stvarno želim da vam se zahvalim, prvo da se zahvalim na tome što ste uradili ovako jednu divnu, divnu stvar i da vam se zahvalim na poverenju da podelite vaše priče sa mnom. I tebi Hvala mnogo hvala. tebi.